totalno sam polupana, sluđena. Ako tako mi treba, nisam za žaljenje. Ko mi je***a kad sam nenormalna? Jel' imaš unutra van? Ja ne znam. A? Ne znam ko je otišao. Ko mi je***a kad nemam 2 grama mozga, jel' da? Ne mogu ja tebi više ništa pričati. Pa istina, jel' da? Ko mi je***a kad nemam mozak? Šta neko da me žali ceo život? Zašto da me žali? Što sam ja budala? Smrad jedan, smrdi uško mi se u život i mene. A sama sam to htjela. Ne, pokušam da shvatim koja je njegova poenta. Pa poenta je tako da napravi dete, pa ako ga uvedu, ako mu ponude nešto da iskoristi priliku i to je to. To je njegova poenta. Ako mu ne nude ništa, koji je jednu trudnu, neka ide na kiratažu i tako. Visoko rizik doća. Zamisli u 5. mjesecu izgubim dete ili 6. Dete, kao dete. Dobro, čekaj, ako ćeš da radiš kiratažu, to treba odmah da uradiš. Ne mora, do 11. 12. nedelje. Šta ćeš da guraš trudnoću, zbog čega? Mora. Da bih mogla sledeći put da ostanem trudna. A i visoko rizično je. Šta u 6. mjesecu se dogodi spontan i da se hranju život dete, da se normalan ti? Ne, ne razumem. Znači, ja, moraš 11. nedelju da čekaš. Šta? Moraš ne da moram, čekaš. Ali bi poželjno bilo da je 7. 8. nedelja. 9. Dobro, znači u svakom slučaju radiš kiratažu? Da. Ne, rađa ću dete sa visoko rizičnom trudnoćom da izgubim... Što ga praviš onda s njim? Zato što me smrad navuče. Kako da ti objasnim, Ivane? Pa koji put? Da me voli sve, sve ti ugruže. Evo 4. I nikad više. Završio je sa mnom, čula ovde da je crkao, ja sam rekla drvetu. Ako je on, nemojte da mi pređujete ni iznenađenja, ni bit će neizgled. A zvalo te drvo, a? Da, Miljana Kulić u Rajski vrt, pre toga sam ja bila. A ja te pre toga da odem kod drveta, da ti dostavim jastuk, pa da te zovem. Šta da ti kažem? Da, Željkić bi volio, brate. Uopšte nisam za žaljenje jer sam takva budaletina, takav idiot. Ja nisam za žaljenje. Ja po 4. put. Ne, nisi. Za kakvo žaljenje? Treba neko da mu udara nogom u dupe, da mi govori sve i svašta. Jer si ti normalan. 31 godinu guzicu imam i šta sebi dozvoljavam? Šta sebi dozvoljavam? Lako manipulativna, pa što ako si lako manipulativna, ne, neko te ne navuče da budeš prostitutka, pa mu lako popušiš onu stvar lako manipulativna. Što? Nego sam ga volela, a sve je ubio u meni. Sve je ubio u meni, sve. A veruj mi, neću u životu dobro da mu se vrati što mu ja ne želim, jer sam bila iskrena i ako sam nekog volila, volila sam njega. Da. Bog vama da, da, kao da te kažnjava. Da. I tebe i njega. Da. I da vas stavlja na iskušenje. Da. Ali bukvalno? Zato neće više, potpisuje ugovor sa đavolom. Nikada više kročiti ovde neće, nikada me više videti neće. Mnogo te puta z***, ne bi trebalo to da... Milion i prvi je ovo. Čuo sam samo jedno... Jel vam se javilo drvo? Rekla ti je Marija, opsesija, nije to ljubav. Da.